I ćao drugari, dobrodošli u video vlog. Što čujete po glasu, nisam baš u najboljem stanju, mali servis odrađen, ali nije kako treba. Danas je nedelja, Gamescom je treći dan, ja sam bio u petak, postavio malo računare, bio s ljudima, ali rekao da ne bude, sad sam nekao bolestan, pa ne znam, došao sam na sajam, sačekao sam da malo prezdravim, naravno glas se nije baš vratio i nije operski, ali evo nedelja je i tu sam sa bratom Aleksom, koji mi uglavnom pritrčava u pomoć kad god mi treba ovako nešto. Idemo na Gamescom da vidimo, da se malo družimo s ljudima, da snimimo šta se dešava. Žao mi je, izvinjavam se svima koji su me možda očekivali prethodnih dana, svima koji su mi se javili putem poruke, ja se jesam izvinio. Ja vama koji se niste, eto, očekivali ste me, izvinjavam se ovaj put, bit će drugih prilika. Biću kod Duleta malo danas na štandu, malo ćemo da vodimo neki program. Tako da eto, idemo neka zabava, vi to gledate u narednim minutima, vama hvala što pratite. Edi tu još nekih sadržaja, bit će do nove godine, da kažemo, dosta zabave. Gamescom je uvijek neka prekretnica što se tiče godine i rada u toku godine. Izlažem sve što mogu, što je rađeno u toj godini, pa idemo da to obiđemo. Ovaj put to nije na sajmu, žao mi je što se sajam više ne koristi. Verovatno bilo kakve manifestacije, pa ni za ovu. Ipak je u centru grada, mislim, nekako bliže prevozom i sve. Ovo je sad Luka, Beograd. Evo, to izgleda sad ovako. Idem prvo da se javim drugarima na Astor štandu i kod Uletu, naravno i sve ostalo, pa ćemo da prođemo da vidimo šta sve ima i kako izgledaju štandovi i šta sve ima na tim štandovima. Neša je bukvalno svetska legenda u svetu modinga, vrhunski inženjer, projektant i slično. Ajmo učinu dan prednost ovom nečku pelo. DDR4 ima 32 bita, a DDR5 ima 64. Da, ali... Ajmo pitanje, koja je fizička razlika između ta dva modula? Evo, dečku u prvom redu. Razlika je u pinovima, drugi je razmak između pinova. Odlično, koliko ima jedan, koliko ima DDR4, koliko ima DDR5. Opa. To je kako, ali... Pa da krenemo odmah sa divnim aktivnostima. Ajmo, Uroše! Ajde nešto da se dimi malo, ajde. Pa kako se dimi? Janko, je li ima neki rekord nešto? 3 komada. Hvala Alverde. I? Titanic, za sada. Opa, ne znaš da imam blok za Titanic. Sve
srećan rad, momci. Ajmo, bato, idemo u šetlju, vidimo šta ima. Da, ovo treba i. I evo naši stalni partneri, SBB. Kako ste, kako vam je? Super, a? Jer opet ovde pogađam ono, tako, a, dobro, neću da pogađam ovaj put, ali kao što znate, sloboda je pokret, imate dobre akcije u SBB-u, paravalite. Kako to? Sjajne su devojke, kao i uvek. Dobro, znači, omiljeni projekat moj je Ekstar. Ekstar ili, pa možda Ekstar, ali i Rogar baš volim. To su moje vreme, ove nove nisu baš gledali, da budem iskren. Koliko imaš godina? Sad imam 20. Ja sam to gledao kad ti imao. Kako tvoje vreme, tvoje vreme? A dobro, moje vreme. Znači, dobro, i dalje Ekstar posle 6 godina je neprikosnoven. Apsolutno. Hvala na tome, potrudit ću se da ću za 10-godišnji su da ga... XR 2. Eto, Dule, čuo si, XR 2. Čuo da sam. Da, da, da. Ovde smo na mračnoj strani, Bato, a? Ajde vidimo vamo da nađemo gde je Aleksa. Čepa i ja gostujemo kod Dule. Staro vidio da je pošla industrija svijeta. Da, da, pokudno. Jesi ti znao neki odgovor? Ja ne znam ništa o Dule što priča. Ja ne znam što sve ti. Što si ti pitao, ali prea ništa nisam znao. Kladi se da je tako. Šta ima novo kod vas? Ništa, evo došli na nas dijelo što ima. Drugačije je mnogo nego što je bilo pre. Misliš da je drugačije? Drugačije nego što je bilo. Da li misliš da su deca pametnija? Znam što da kažem. Kakav si političar. Zajeban ti, opasan je čepa. Dobro, dobro. Dobro, zabavljaš se lepo. Pa nije ovo. Da. Tu vidio sam neke drage ljude koje volim da vidim kako sam došao. Vidio si mene. Na primer. Eto. Pozdrav za Štrebere, idemo dalje. Ajde, znači moc. Yeah.